Ćao Andreja, šta radiš? Sad sam došla iz škole. I kako je bilo u školi? Dobro. Jeste li naučili nešto novo? Da. Šta ste naučili, na primjer? Naučili smo kao nešto matematiku. Iz matematike? Iz matematike. Kao... I... Da, to. Dobro, to je to. Odlično. Dobro, je li imaš kod sebe knjigu? Da. Odlično. Onda je otvori na strani 7. Dobro, možda i sveska će nam trebati obostrano potrebno. Znači, otvori knjigu na strani 7 i da se podsjetimo šta smo radile prošlog puta. Ok. Ovako, na toj strani imaš jednu sličicu i da vidimo šta se nalazi na toj sličici. Pokušaj da je opišeš, hajde samo mi pokaži, možeš da podigneš ovako sličicu koju gledaš, drži je i onda ćeš ovako prstom da pokažeš. Znači, ko je na slici, kog ima na slici, kako se zovu dečak i devojčica i šta oni rade, gde se nalazi. Ajde. Znači, ova devojčica, možemo da se zovemo Mija, jede lubenicu. Dobro. I ona ima brown kosu, nosi sivu majicu, zelene pantalone i plave patike. Tako je, bravo. Dobro. I dečko ima crnu kosu, nosi zelenu majicu i ljubičaste nosi bele čarape i brown patike. Tako je. I kako smo dali ime tom dečku? Jack. Jack, može, dobro. Gde su njih dvoje? Oni su na pikniku i korpa je žuta i... Šta misliš, šta ima u njoj? Možda neki čips, voda, jabuka i neki sok. Jesi li bila nekada na pikniku? Da, jesam. I šta si nosila kad si išla na piknik? Nosili smo sendviče. Aha. I neku kao salame. Salamu ili salame, da, ako je više. Aha. Salame. I sir kao mali sir ovako. Aha. I puno vode. I nosili smo isto kao čips. Aha. Kao i ovaj dečak i devojčica. I kako je bilo na pikniku? Odlično. Super, bravo. Odlično si ovo ispričala. Dobro, sad možeš da spustiš taj papir, pa ćemo preći na neke nove stvari za danas i učit ćemo nešto što se zove rod imenica na srpskom, a na engleskom bi bilo gender, odnosno ono što je na srpskom muški, ženski, srednji rod, a na engleskom masculine, feminine i nude. Neke stvari možda nisi učila u školi, ali ćemo učiti kako da slažemo ono što se zove adjectives u engleskom, dakle prideve sa imenicama. To je moja torba. To je tvoje pero. To je moj telefon. Sunce je žuto.